Kolega Žuniću, ja vas molim, ja niti sam ikad ništa, evo tu je gospođa Vidović potvrdit će, tražio od nje, ne znam na koga ste mislili na ovoj strani, niti sam, samo malo. Nisam ja imao jedinu rečenicu koja nije bila naslonjena na nešto konkretno iz ovog izvještaja. Ja vas sad pitam, evo imate vremena, ostali ste sve vrijeme. Je li normalno da na isti dan, malte ne, u istoj državi, mi plaćamo kamatu zadužujući se 6,1%, a vlada federacije 3,3%? Evo ustanite, objasnite, recite, ja ću se izviniti kome god treba ako sam pogriješio. A ljudi, nije to normalno. Hvala vam što ste rekli da treba više da uplaćuju dividende javna preduzeća. Ali to nije dovoljno. Jer vi treba da progovorite o tome zašto je tako. A vi znate da je zato što se krade. Krade se u javnim preduzećima i zato sva javna preduzeća za pola godine uplatila 100.000. I vi nama kažete, mi neku politizaciju vršimo. Pa to je tragedija. Tragedija. Kako je moguće oko 400 miliona maraka je ukupan gubitak, što IRB-a, što raznih depozita, institucija, gradova, opština i tako dalje, kad su pale one dvije banke. 20 miliona koje je Džombić dao tamo u Zvornik, nije on kriv za to. Kako niste vi ustali, rekli ljudi, evo, drago mi je što Džombić nije kriv, ali moramo utvrditi ko je kriv. I na sve to sada nam kažete da će ovaj funkcioner DNS-a kojim ćete prodati te kredite IRB-a, to nekako naplati u tom način. Pa koja je logika, gospodine Žuniću, da neki privatnik može bolje od državne banke naplatiti za ostale kredite? Hvala kolega Trnadak.